U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloća od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Zaroniš kona kona. Samo se nadam da će da nađe taj biser prije nego što je kola nađe nas. Prekasno, našla nas je. Kona kona, brzo, brzo. Našao sam ga, mahi mahi. Ali stara zubata će nas pojesti, pazi. Mahi! Brže, brže, kona, kona! Jesu li svi dobro? Da, izgleda da jesmo, veliki Štrumpfe. Pogledaj pažljivije, imamo društvo! Hvala vam, plavi padobranci, što ste nas spasli od Ajkule. Da, mama Mumu će želiti da vas upozna. Pođite s nama u selo Viki Tiki. O, veliki Štrumpfe, šta misliš, gde smo? O, ne znam, Štrumpfeta, ali barem su domorodci prijateljski nastrojeni. O, kao što vidiš, veliki Štrumpfe, prošlog meseca nam je ljutita boginja drveća Manka Manka uništila pola sela. Da, svakog punog meseca moramo da joj damo novi biser za njenu kolekciju, da nam ne bi razrušila selo, a večeras je pun mesec. Ali pošto je Ajkula došla u našu lagunu, nije bezbedno tražiti bisere. O, to je Manka Manka! I traži svoj biser. Kad bude videla da je žrtvenik opet prazan, uništit će ostatak našeg prelepog sela. Voleo bih da možemo nekako da vam pomognemo, mama Mumu. A možete. Možda će Manka Manka prihvatiti ove svetlucave darove. Stani, mama Mumu. Ne znaš šta... Uradit ću sve da bih spasla selo. Vremenskih kristala nikad se nećemo vratiti kući. Izvini, mama Mumu, ne smemo dozvoliti da Manka Manka uzme naše kristale. Onda ću morati da vas zarobim. Hvatajte ih. Pustite nas! Pustite nas! Ja ću spasiti naše kristale. Uspelo je. Manka Manka je prihvatila naš dar. Ali je uzela i Grubera. Štrumpfam u Štrumpfovskog. Moramo da vratimo Grubera i naše kristale. Žao mi je, veliki Štrumpfe. To bi razljutilo Manka Manku i ugrozilo naše selo. Bojim se da moram da vas zarobim. Zahtijevam da vidim svog advokata. Pustite nas! Pustite nas! Gde sam to ja? Ja! Biće bolje da zbrišem.
Baš trumfno! Baš se sviđam toj majmunici! Uzela je i naše svetlucave kristale. Moram da ih vratim. Hej! Ej, neću da spavam. Nisam umoran. Ako se budem pravio da spavam, možda će ova majmunica otići. A ja ću uspeti da uzmem kristale. Spavam. Vidiš? Znaš, ova ljuljačka je... Udobna. Jako udobna. Pustim tebe i tvoje plave prijatelje, velike štrumfe. Ali bare mogu da vas nahranim specijalitetom Viki i Tiki. Zove se Poi. Poi, jedno čekam. Jak, ovaj Poi ima ukus ljubičaste kaše. Hej, Gricko, pazi gde bacaš taj Poi. Možda je Gricko u pravu. Ne baš. Mislim da možemo da iskoristimo prazne kokosove ljuske da prokopamo put odavde. Sjajno! Mora da sam stvarno zadremao dok je moja velika dadilja bila u kupovini. Ne mogu da verujem! Sad hoće da delimo šejk od kokosa! Nema šanse! Dobro, dobro, pijem, pijem, hvala! Hvala, baš mi je to trebalo! Ti čuvaj stražu, Mahi-Mahi, a ja ću zarobljenicima doneti još Poija za večeru. Još Poija? Jak? Brže, velike štrumfe, pre nego što nam donesu večeru! Gotovo je. Sa mnom, moji mali štrumpovi. Primljeno, velike štrumpe. Uvlačimo se i izlazimo. Brzo, moji mali štrumpovi. Moramo da spasimo Grubera i naše kristale od onog ogromnog orangutana. Vidiš, pojao sam celu papaju. Jesi li srećna? Da, ne znam koliko ću još moći da igram ovu igru. Kad bih bar malo mogao da se otarasim ove majmunice. Sad ili nekad. Moram da uzmem ove kristale. I moram da bežim pre nego što se mama majmunica vrati. Samo se nadam da idem pravim putem. Stvarno, Grubere, zar ne možeš da gledaš? Grubere, vratio si se. Imaš naše kristale. Veliki štrumfe, koliko brzo možeš da sastaviš kristale i da nas izbaviš odavde? Nisam baš siguran. To nije dovoljno brzo. Ona želi mene, veliki štrumfe. Uzmite ovo i spasavajte se. Čekaj, Gruberu. Vreme je da poslužimo divnu večeru našim zarobljenicima. Zar to nije pio dar za Manka Manku? To je
Manka i ona je jedna ljuta majmunica. Nadam se da ovaj majmun nije plivač. Sjajno! Gorila koja ume da skače na glavu. Samo se ti majmuniši. Neću da se vratim. Ja! Pazite, moj mali štrumfovi! O, Gruberu, jesi li dobro? Da, nadam se da je on dobro. Taj hrabri majmun mi je spasao život. Da, dobro sam, velika gorilo. Mislim da je vreme da izabereš nekoga sebi ravnog. Srećno, ne brini, odlična je kuvarica. A sad ćemo imati pravu gozbu. Umutili smo dosta svežeg poija. Poji, bežim ja odavde. I ja! Mislim da ćemo drugi put doći na gozbu Mama Mumu. Ne znam za njih, ali meni je dosta majmunskih obroka. Čekajte mene! Naši plavi prijatelji ne znaju šta propuštaju.